Dragi moj narode, znate šta mi se događalo u posljednje vrijeme? Kako je počeo ovaj nesretni rat u Ukrajini? Pa već cijene sve poskupilo, i gas, i hrana, i benzin, sve otišlo nagore. Međutim, svako malo kod nas telefon zvoni. Neko zove. Selam, dobar dan, dobro večer, jeste li kući? Evo, kaže, mi bi malo došli kod vas na kafu. Kaže, nismo vas odavno vidjeli, pa... Ja sve kontam narod, ono drago, s nekim progovorit, da lakše prevazićemo ovu krizu, da malo popričamo, bude čovjeku lakše, zar nije tako? Dok ja nisam skontao šta ljudi rade, kući vjerojatno zavrnu grijanje, ili drva, zavisi na što se griju, dođu kod salke da se ogriju, i onda što je najgore, još sve što je na stolu sve pometu. Još mi djecu dovedu. Pa daj im slatkiše, rekao, djeco, što da vam salko vode naspe? Kaže, ne pijemo mi vode, mi ćemo sok. Ja donesem od jabuke, kaže, naj, ne pijem ja jabuku, daj, menčeš, kaže, od onoga grožđa. Pa ovaj neće, ovaj će kolu. Tri flaše ja otvorim. Eto šta sam ja skonto. Ali da biste to skontali, morate imati neke hercegovačke gene, znači morate biti malo inteligentni. I ja govorim ženi, rekao, nemoj ti slučajno kad bude opet zazvonio da bi se javila. Pa kaže, šta ću? Ne, rekao, ne dirajte, nemoj nikako gledat u telefon. Eto šta ćeš. Rekao, isto oko da onaj poskok leži pored telefona. Tako se ponaša. I sad, hvala Bogu, malo se umirilo. Kako se ne javljamo na telefon.